Ćao svima, ja sam Sanja. Ja sam Nući. I ovo je naš iDJ quiz. Došli smo ovde da proverimo naše znanje o showbizu i koliko se mi međusobno dobro znamo. Tako je. Ali, još jedna zanimljiva činjenica, i Nući i ja smo lavovi kao što smo i cvija bili lavovi. Biće borbeno. Biće borbeno, kao i uvek. Iz kog jezika potiče reč Đerdan? Ja ne znam, ali recimo da je turski. Jasno, ja kažem. Jeste. Brate, šta ti je? Moraš da požuriš, iako ne znaš odgovor, lupi. Nisam bio siguran, kad si rekla ne znam, mislim da će reći ne znam, pa da ja ubacim. Od kog do kog datuma traje horoskopski znak lav? Ne. Brate, kako je moguće? Ne znam. 20... Moment, samo trenutak. 23. jul do 23. avgusta. Ne? Od... Pazi, pomoći ću ti, meseci su dobri. Ne, znam to. Od 21. jula do 21. Bravo. Bravo, da. Može? Jeste? Ne? Okej. Koje godine je Aleksandra Prijović izbacila pesmu Totalna anestezija? 2015. Ok, a 2017. Ko je? Opet smo između. Ne, ja ne mogu, majke mi. Koliko tetovaža ima Sanja Vučić? Luči, brate, bar požuri, lupi, aj sad, aj lupi bar, molim te. Please, lupi. Ali ne znam. Pa lupi. Reći ću ti dvocifrenje broju. Ček, ček. 12. Blizu 11. 11. Ko je bolji dvojac, Nući i Vojaž ili Heni i Popov? Ja neću nijeći da ja ste ti uzdržana. Neću sebe da hvalim. Čudo to! Da razbijemo ove predrasude lavovima. Da li znate ko je devojka sa TikToka koju Nući grli? Grlim? Gde, kao je neki viralan snimak, jel? Gde je grlim, bre? Jao! Uki ku! Jao! Lupi, za nastup u Rijeci, ali nisam grlio. Lupi, lupi, lupi. Neka devojka iz Rijeke. Jeste? Tako mnogo. Ne, ne znam, šta? Influencerka neka, ne? Ne znam, ko je? Kada se Sanja poslednji put rasplakala? Verovatno juče. Istina. Apsolutno istina. Ja inače sam smizdrava, volim. Za kog fudbalera Sanja misli da najbolje izgleda? Za kog fudbalera? To ne znam ni ja. Nemoj ništa da pričaš. Nemo, mislim, ne postoji sad da razmišljam o fudbalerima, iskreno, zato što sam zauzita. Pa onako, glupo bi bilo realno da nešto komentarišem, tako da ostaću uzdržana i svakako ne, nisam sad nešto očarana fudbalerima. Koliko pregleda ima pesma Đerdan? U ovom trenutku ja bih rekao 7,2 miliona. Ne, stop, dobro, 7,1 i 180 hiljada. Tako je, ja znam. Čekaj samo momenta da ja ovo vratim, da ne dolazi čovek, neka nastavi snimanje. Koji duet je bolje prošao, Kaletovi Sanjin ili Sanjin i Nućijev? Kale, gospodar vremena. Po noći, Nući i moji. Mislim, koji je bolji, to je već pitanje, ali... Kaletovi Sanjin. Ma Kale, ja imamo, Kale, ja imamo video, vrate, dva videa. Ma Nući, iako ja Kaleta volim, još iz perioda srednje škole sam ga slušao u busevima, to je prvi javni nastup. Gradska legenda. Strava, ali mislim da ipak Nući ja za nijansu bolje prolazimo, ali mislim da Kale imamo kvalitetni sadržaj. Ko je inspirisao Sanju za pesmu Omađijan? Pa... Ajde, tvoje. No ništa konkretno, ja sam pričam kako me astrološki je inspirisala. I TikTok. Jer svi su u tom fazonu kao, a, astrologija. Otići ću i ja kod astrologa pa da nabodem takav hit posle. Nisam nikad bio kod astrologa. Manjka ti hitova, bože, bože, kao hvala. Ajde se hvalimo još malo. Ti si Nući super. Koliko je Nući imao najviše kila do sada? Znaš? Nemam pojma, lupiću. Ajde. 115. Ma, ajde bre, brate, ti sam cobi, bre, brate. 103. Mnogo sam promašila, brate. 12, znaš što je 12? Aj, ugoji se 12 kila.
Neka, vrate, hvala ti. 103, sad sam na 98. Kako se zove Nućijeva prva pesma za koju je snimio spot? I otprilike znam. Čekaj, za koju je snimio spot? Kao Igor Panić ili kao Nući? E, to je jako bitno. Snimio mi ga je brat u Španiji 2012. A pesma se zvala... Evo, ne znam. To je bio Igor Panić, Feta Niđo Bleja 2012. I bilo je na YouTube-u možda 2,5 meseca. Koliko je visoka Sanja Vučić? Dozvolit ću. Pa mogu da, otprilike. Okrugao je broj. 180. Molim? Koliko? 180. 180? 170? Koliko? Ja sam 185. Koliko brate, pa nisam ja 5 cm samo niža od tebe. 170? 170. Ma ne mogu. Da li je Nući posvetio pesmu nekoj devojci? Ne. Ja baš mislim da jeste. Meni nikad ništa ne veruje, IDJ-u, evo i ti si me izdala, tako da... Nisam te izdala, brate, tu. A jesam možda ono kad sam počinjao negde u osnovnoj školi, pa si kao ono klinac zaljubljen tu kao piskaraš nešto. Sanja, da li možeš da odrepuješ deo neke Nućijeve pesme? Mogu, naravno. I uleže svi žanru i sve. Pitaš da si bebo, zašto opet lutam, s kim sam bio što sam bio, zašto opet sumnjaš, s kijam i nešto do pet, ne mogu da setim. A, da još nešto moram da setim neke druge, brate, ovo sam failovala najstrašnije. Ne, pa ajde, brate, iz Đerdana ću, brate, šta? E, aj, to je to. A ljubio sam druge žene, dok ti si legla pored mene, telo mi ko kamin greje. Aj ti moj deo. Ako ja tebi sine da dolatim. Nema veze, ne moraš mi sinu samo reći. Dobra će puna tepsija, neka piju moje veresija. A hvata me depresija, što sam ti se desila. Kada je Nući poslednji put patio? To ne znam ja više. Prošle godine. Pio ne znam koliko, od kada te nema i da mi je zavod. Nek bude eto makar u pesmu. Kakva je Sanjina prirodna kosa? Teško mi je da... Na čemu služi ovo ovde? Ne, zaboravim ovaj... Čekaj, ako ja sad upravo saznam da je tvoja prirodna kosa u stvari kovrđava... Pa talas. Nećemo se družimo više. Pa što je peglaš toliko, jesi ti normalno? Ne peglaš. Šta mi peglaš? Ne, kad sam bila mala imala sam kovrđa, što to nije, brate, nego imam mnogo kose. Pazi, kosa mi je mnogo dugačka i onda od te težine ona se spravi. Reci ti da ima kovrđavu kosu prirodno. Jesi ti, što peglaš toliko kosu? Sramota. Evo, nikad je nisam vidio da nije ravno. Koliko je Nućiju trajala najduža veza? Ja znam. Godinu i po dana. To niko ne... Kako? E, ma sad će da lupi za to da ja nisam upravo. Majke mi. Nući, 3,5 godine. Wow! Bravo, brate. U kontinuitetu ili? U kontinuitetu, bez minuta pauze. Ja ne mogu da verujem. Majke. To je bila... Gotovo cijela srednja škola i ušli smo u taj period. E, mučena ta devojka koju nijednu pesmu posvetio nisi. Pa nisam. Izvini, sestro, molim te, baš mi je žao. Ćao. Užas. Si mahnuo. Da. Ajmo. Koliko dece ima Kim Kardashian? E, ne znam više. Jugo, zapad, istok. Čak mislim da znam imena. Znači, North, Saint... Chicago. Kruševac. Čekaj. Psalm. Ili Psalm, bez P. Yeah. Četvoro. Exactly. Ovo je bio naš IDJ quiz. Nadamo se da ste uživali. Vidimo se u nekom drugih emisija. A bacite like, share i subscribe. Ćao. Peace. Realno, ovo je jedno od najboljih quizova.